A sve u Briselu prati naš Ognjen Zorić. Ognjene, šta znamo, kako će izgledati ovaj današnji dan u Briselu i šta se očekuje od ovih sastanaka? Kako si rekla, pre svega očekuje se da se spuste tenzije i da se relaksira retorika koja je u poslednje vreme toliko zategnuta da je sama Evropska komisija opisuje kao zapaljivu. Ono što uspevamo da čujemo ovde u Briselu nezvanično od evropskih diplomata jeste da su rešeni da današnji sastanak traje sve dok se ne dođe do kakvog takvog rešenja. Zvanično Miroslav Lajčak, koji posreduje u ovim razgovorima, juče je razgovarao i sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i sa kosovskim premijerom Aljbinom Kurtijem i nakon tog sastanka rekao je da očekuje dogovor, ne konačan, ali dogovor. Tako nešto je na društvenim mrežama podelio i predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je rekao da se nada bilo kakvom rešenju. Ono što je glavno pitanje, moglo bi se na neki način svesti na to kako će izgledati 1. septembar, za kada je odložena primena pravila da svi stanovnici Kosova, uključujući Srbe, moraju da koriste kosovske registarske tablice i kada Kosovo namerava da počne da izdaje ulazno-izlazna dokumenta za državljane Srbije tokom njihovog boravka na Kosovu, koja bi menjala njihove lične dokumente koje izdaje Srbija. Ono što ponavljaju predstavnici i Evropske unije, i Sjedinjenih država i NATO, dakle svi akteri koji se bave ovim dijalogom, jeste da se tog dana ne sme dozvoliti da se ponove scene od 31. jula, kada je bila prvobitno planirana implementacija ovih pravila, a tog dana, podsjetit ću, Srbi su izašli na blokade, blokirali su puteve, oglašavale su se sirene za uzbunu. Kosovska policija je saopštila da je prijavljeno čak i nekoliko pucanja iz automatskog oružja. Dakle, diplomate su, kako su nam rekle, rešene da zastede za stolom, ako treba i do kraja dana, samo da se do nekakvog rešenja dođe. Dan ranije, generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg, što je malo neuobičajeno za ove sastanke u Briselu, pozvao je i predsednika Srbije i premijera Kosova Kurtija na razgovor. Njegova poruka bila je veoma jasna. NATO misija na Kosovu, KFOR broji 4000 trupa i rešena je da interveniše u slučaju bilo kakvog narušavanja bezbednosti. Ono što su rekli i što su preneli i predsednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer Kosova Kurti jeste da su u Briseli došli da postignu, da obezbede mir i stabilnost kao okvir za miran i relaksiran nastavak razgovora o normalizaciji odnosa. Premijer Kosova Aljbin Kurti rekao je da bi on bio spreman da odustane od izdavanja ulazno-izlaznih dokumenta ukoliko bi to učinila i Srbija, koja, podsjetiću, ta dokumenta izdaje već godinama s obzirom da ne priznaje kosovsku državnost, pa samim tim ni dokumenta koje Kosovo izdaje. Pored ove dve teme, dakle tablica i ovih ulazno-izlaznih dokumenata, ono o čemu Srbija želi da razgovara jeste i formiranje zajednice srpskih opština, koje je dogovoreno, podsjetit ću, sporazumom iz Brisela od pre 9 godina, ali koje nije primenjeno zbog različitog gledanja Srbije i Kosova na to kakva ovlašćenja i koliko autonomije bi ova zajednica trebalo da ima. Dakle, to su teme na stolu o kojima se razgovara na sastanku koji je počeo oko 10:30 i koji je, kako si rekla u uvodu, prvi direktan susret i razgovor Aleksandra Vučića i Aljbina Kurtija posle više od godinu dana. Hvala za sada. Uživo iz Brisela naš Ognjen Zorić.